građanima nije uplaćeno ni dinar. Tu nije toliko velika tragedija konverzije zemljišta, koliko je velika tragedija što to zemljište nije privedeno nikakvoj nameni i što to zemljište stoji. Pa znamo li to je tuđe zemljište? Ja bi se tu mnogo pre zapitao... Doktor, ali imovina je valjda imovina, to je tuđe zemljište. Znači, vidi ovako, to zemljište je državno. Znači, pripada svima nama? Tako, ne, pripada državi Srbiji. I svim njenim građanima? Pa ne, pripada svim njenim građanima, ali građani su glasali za vlast koja će da odlučuju u njihovo ime. Odlično, građani sad hoće nadoknadu ako su nešto prodali. Pa znam, ali građani to moraju i da kažu negde. Građani moraju da izađu pa da se pobune zbog toga. Građani treba da izađu i na izbore i da kažu dosta je više. Nije konverzija zemljišta zadnjih godinu dana. I nije otkupljivanje fabrika zadnjih godinu dana. U periodu od 2000. do 2009. 97 milijardi eura je uzeto od privatizacije. Gde su te pare? Se neko zapitao? Ne, 900 hiljada, 900 miliona, 9 milijardi, 97 milijardi je uzeto od privatizacije. Gde je taj novac? Se neko pitao gde je taj novac? Šta bi Srbija sad uradila sa 97 milijardi? Dobro, ajde. Pa kažemo sad, neko je kupio to zemljište. Dobro, sad sam se pojavio ja i kupio sam zemljište. Zemljište je ponuđeno za 200 hiljada. I ja kažem, ok, ja hoću da ga kupim za 200 hiljada. Ne, govorim ja o kupljenoj zemljište. Prvo pitanje... Kupili ste firmu koja... Kad ste kupovali firmu, kupili ste na osnovu trenutnog stanja te firme. Tako je. Trenutno stanje posle 2000-te bilo je propast. Kupili ste firmu, imate firmu 10 godina i sad vam neko pokloni zemljište od te firme. Tako je. Vidi sad... Ja o tome pričam. Vidi, mi prvo trebamo da se zapitamo, a kako su te firme odjednom propale? Ljubo, mi moramo ovde da raspetljamo stvarno mnogo stvari. U trenutku kada su rekli da je industrija motora Rakovica propala, da li je neko narodu rekao u tom momentu koliko industrija motora Rakovica ima nesklopljenih traktora? Znači, koliko ima komponenti da se traktori samo sklope? Koliko ima mašina za proizvodnju? Koliko ima opreme? Koliko ima kvadrata pod halama i tako dalje? Koliko ima potpisanih ugovora o izvozu istih tih traktora? Pa da onda kažemo, vrednost industrije motora Rakovica je tolika i tolika. Da li je to nekad neko rekao? Nije. A zašto? Znači, sad pričamo o 2000-itim, je tako? Ne pričamo o prošloj godini. Zašto se sistematski uništava ova zemlja i krade ova zemlja? Dokle će da se uništava i dokle će da se krade? Onda, jer si ti kupio neku firmu, jeste, jer to industrijsko zemljište jeste, jer to građevinsko zemljište nije. Da bi industrijsko zemljište postalo građevinsko, mora da se uradi konverzija. Dobro, nema problema. Evo, sad je odjednom pristalo da svoj industrijsko zemljište bude konverzija besplatna. Ko donosi odluke o tome? To je, ljudi, stvar od državnog interesa. To je možda bude stvar i za referendum. Da se narod pita da li da se to zemljište konvertuje besplatno. Dobro. Ajmo i to ćemo da ostavimo. To je mi da platimo. Ne, mi da platimo. Nego ne, da poklonimo. Da ne plati niko. Ne, ali mi onda poklanjamo tajkunima par hiljada evra. Ono što bi trebalo da uđe u budžet, ma ne, to nije to milion evra, to su... Ne, par hiljada evra svaki građanin Srbije onda poklanja tajkunima. Tako je. Da li treba da poklonimo tajkunima 5000 evra, na primjer? Pa, mislim, ne treba da se pokloni nikome ništa. Pa ne, ali možda bude referendumsko pitanje. Tako je. Ej, sad dolazimo sad na ovu priču. Tačno se zna namenski ko je kupio svako zemljište i zbog čega ga je kupio. Znači, da ga je kupio da podigne tu industriju, nije. Znači, zemljište je podignuto i preuzeto da bi se sutra na njemu zidalo. Odlično. U kom roku ćete da počnete zidanje na tom zemljištu? Šta ćete da zidete na tom zemljištu? Na tuđem zemljištu. Stanove, dobro. Stanove ćete da zidete na tom zemljištu, odlično. Imate rok, 5 godina, da otpočnete
kompletan proces zidanja stanova i posle 5 godina morate da plaćate porez na to zemljište, iako je neizgrađeno, kao da je izgrađeno. Pa da vidiš, Ljubo, kako bi se to zemljište privodilo nameni, pa da vidiš koliki bi prihodi države Srbije bili od poreza na imovinu, pa ako bi u tim, ako bi na tom zemljištu bili lokali, koliki bi, koliki bi prinosi i prihodi države bili od poreza na dobit, od poreza na rad tih preduzeća, firmi i tako dalje. Kada bi se napravila kalkulacija koliko je država Srbija izgubila od nenaplaćenog poreza na imovinu, ja mislim da bi se ljudima digla kosa na glavi. I onda mi dolazimo ponovo sad na to pitanje. Dobro. Za konverziju lupa 20 ari, sad neko treba da uplati 1000 eura. Mislim, ne, da se ne gađamo ciframa. 1.376.556.322 eura. Znači, treba da uplati 1000 eura. Dobro. Na 20 ari on može da izgradi 20 stanova. Godišnji porez po svakom stanu je 100 eura. Je li tako? Bez veze da kažemo. 100 eura, 10.000 dinara. Na 20 stanova to je 2.000 eura godišnje. A on je trebao da plati konverziju 1.000. Ne moraš da platiš konverziju. Ali da mi platiš zadnjih 10 godina kao da si izgradio na tom zemljištu nešto, pa da mi daš to, ili to, ili konverziju, pa izaberi šta ćeš. Nema nikakvih problema. Znači, mi ovdje imamo mnogo veći problem sa neiskorišćenostu preuzetog zemljišta. Da ne pričamo o tome što su pojedine fabrike prodavane za marku jednu ili evro jedan, pa od toga više nije bilo ništa, pa se o tome pričalo kao pa ne, tu će da se ulaže i tako dalje, pa se nije uložilo. Ljubo, ovde je toliko grešaka i toliko je pogrešnih poteza, da to više ne može niko da nabroji. Znači, to je neverovatno. Znači, sistematsko uništavanje zemlje od 80-ih godina na ovamo. Da ne kažemo od 40-ih godina, od posle rata, šta se sve dešavalo u Srbiji, a nije se dešavalo u ostalim republikama, i kako je uništavan srpski narod i ubijani srpski domaćini, a to se nije dešavalo u ostalim republikama koje su bile mnogo naklonjene. Jeste u Crnoj Gori. Čak i na, da, pa Srbija i Crna Gora, dobro, ja to ne razdvajam, to mi je isto. A da ne pričamo o ostalim republikama koje nisu trebali da imaju pravo glasa. Tebi je Hrvatska iz Drugog svetskog rata izašla sa republičkom granicom većom teritorijom nego što je i kada bila njihova ta nezavisna država Hrvatska. Znači, to je neverovatno. Ne, veća je bila NDH. Imala je i imala je istočni Srem i celu Bosnu i Hercegovinu. Bila veća, jel? NDH, da. On nije trebala da postoji, bre, uopšte, bre. Da. Znači, to su bili ljudi koji su bili na strani okupatora, na strani Trećeg Rajha. Oni nisu smjeli da postoje više uopšte. Kakve granice za njih, bre? Ne postoje granice, bre. Ne postoji mogućnost uopšte da formiraju državu, bre. Znači, toliko grešaka. Znači, od 40. godina ide sistematsko uništavanje Srbije. I gde to vlast nosi?